Fudbalski klub Zadrugari iz Krupca proslavlja 90 godina svoga postojanja. Znači, život i rad kluba znači traje 90 godina i u subotu ćemo proslaviti naš jubilej. U goste ovom prilikom smo pozvali veterane fudbalskog kluba Levski iz Sofije. Oni su se rado odazvali, pošto smo tako imamo s njima saradnju i bit će nam zadovoljstvo da ugostimo tako renomirani klub koji za naše slušalce da kažemo da su oni dugogodišnji članovi prve fudbalske lige Bugarske, igraju eminentna evropska takmičenja, tako da ne treba da trošimo reči o klubu kakav će doći u Krupcu, znači klub od velikog i visokog renomea. Pored ovog kluba gde će doći znači i renomirani fudbaleri koji su igrali pored Levskog, imali su bogate strane karijere, igrali su u raznim klubovima širom Evrope i širom sveta. Njihovi igrači, oni će doći u Krupcu. Šta je još bitno oko toga? Znači, oni su rado pristali da dođu, da se odazovu, da ih naša publika vidi. Znači, ovim povodom, znači, svi klubovi, ovaj meštani grada i ostalih sela mogu doći da gledaju utakmicu. Biće to praznik fudbala u Krupcu i nadam se da će sve biti na jednom vrhunskom nivou kako smo i zamislili. Kada sve počinje? Pa utakmica će početi u 13 časova s obzirom da je temperature kakve jesu i brzo pada mrak. Krećemo sa utakmicom u 13 časova, sve je organizovano. Gosti će stići do 12 sati u Krupac i sve će biti po protokolu. Posle utakmice organizovana je svečani ručak i proslava povodom jubileja. U organizaciju, pretpostavljam, uključen je fudbalski klub, ali je podrška mesne zajednice, tu lokalne samouprave. Ko se sve uključio u organizaciju? Pa evo, ja mogu samo da nadovežem. Naravno da je sada saradnja između kluba i mesne zajednice izuzetna. Sa ovim novim rukovodstvom naše mesne zajednice, celokupan savjet mesne zajednice je uključen i naravno rukovodstvo kluba. Znači, mi smo taj jedan tim, jedan organizacioni odbor koji smo znači, uzeli za shodno da se ta proslava uradi i na jednom maksimalnom nivou, ali kažem, sigurno uz veliku pomoć mesne zajednice Krupac.